Pozdrav svima iz Niša. Evo, snimit ćemo jedan klip. Nadam se da me lepo vidite i čujete, da se malo približim, da me bolje čujete, ali ne mogu najglasnije da pričam. Znači, evo, pojačao sam. Dobro. Šta ćemo danas da pričamo? Pričat ćemo nešto o reklamama na YouTube. Znači, tipično reklamiranje YouTubera. I reći ću vam za jedan kanal, ako želite, pronađite. I tako. Vidite. Sad, imao sam neke zdravstvene probleme, kašljao sam, kijavicu sam imao i temperaturu i tako to nešto. I nisam baš mogao nekad redovno da snimim klip i nadam se da nije problem. Dobro, to smo rekli. Može nekad da se desi da bude više klipova dnevno. Ne znam da li se slažete s tim, napišite u komentaru da li vam je lepše da ima više klipova i na terenu i kako ja nešto pričam i tako svega pomalo. Ili samo jedan klip dnevno. Znači, kako vi kažete, tako ću da radim. Poslušat ću vas i bit će dobro. Evo malo pijem vodu, najzdravije piće. Dobro, možda prođe i domaći sok i to je super. Znači, ova hemija, ovo ne volim na to da pijem. Nema ništa toga. Ovi sokovi to, nula. To nema 1% koji će to. U odnosu na ovaj domaći je najbolji. Nije to toliko skupo koliko je zdravo da imaš u kući domaći sok i to nego da ne skrećemo s temu, ovako sam rekao nešto čisto za vaše dobro. Sad, reklama. Ovo je glavna tema za danas, što bi trebali da kažem. Vidjeli ste sigurno puno YouTubera, odnosno ne YouTubera, nekih neozbiljnih, čak ili devojčice, nije bitno, neću to da nazivam YouTubera, nisam ni ja sigurno, ne kažem, ali nije lepo da se reklamiraju takvi. Znači, možeš u komentaru jednostavno ako nešto napišeš ovo, ono, ako hoćeš baš neko da vidi tvoj kanal, ali ne ono preterivanje, ono reklama, pa to je čudo, ispadne i na Facebooku i na YouTubeu i sve to. Možeš jednostavno kažeš ovo, ono, ako želite pogledajte kanal nekad, ili prijateljima kažeš. Ja iskreno nisam rekao prijateljima, samo nekad u poruci na YouTubeu napišem nekad, ali retko kad je to radim. I na engleskom nekad napišem, ali ja sam napisao na jednom kanalu, jednim Špancima se sviđalo, koji su, znači španski kanal, su igrali fudbal, nešto tako, nešto se prenosilo i ja sam tu napisao nešto na engleskom i oni vidjeli kanal i njima se sviđalo baš kako smo igrali fudbal. Rekli super, oni me pitali igraš LOL, ja kažem ne igram igrice, ja toliko, ja više volim napolje ili nešto da kažem tako. I tako. Znači, generalno, kanal mora da bude mnogo dobar da bi to vredalo nešto, da se reklamira. Inače, ako je nešto dobro, iskreno, to ne treba ne da se reklamira, to se i vidi odmah, to se prokše sigurno. Ja nikad nisam reklamirao moju pisanu reč, to je sve išlo prirodnim putem, polako. Ja sam jednom, ali dobro, to ću u sljedećem klipu reći, kad prikazujem neke diplome i kad pričam nešto kako mi je bilo u tom radu, kad sam pisao u polju literarnog rada, reći ću vam sve poteškoće, mane, vrline, šta je tu teško. Ima dosta, ja znam, zato što sam godinama učestvovao u tome i tačno znam što da vam kažem, šta se meni iskreno ne sviđa, zašto nekad nisu priznati radovi, ako su bili dobri. I od strane žiri, oni su te rekli, ali ima tu neke malinke, neki minus na tim konkursima, ali reći ću. Naprimjer,
Dobro, neću sad to da dužim. Ovi klipovi, kako kažemo, naravno glupi klipovi, ne znam, kako da kažem, ja ne bih rekao da su glupi, neću da vređam, znači, ja želim svakome da uspe na YouTube-u, lepo sve, meni je drago svaka čast svima koji su počeli da snimaju, znači, to je veliki trud da ti prikažeš svoje lice, da ti kreneš da možda te gleda ceo svet i tako. I taj kanal se zove Debilizam. Znači, meni to iskreno nije lepo, tako da, na primjer, što da dislajkom neku manu ako ima neko, neću ja da, to ako mi se ne sviđa, neću ni da lajkom, neću ni da dislajkom, neću, ne volim ja nekom, da se pravim pametan, znači, ja ono što znam neću da pokažem, ono što ne znam neću i da pričutim, niko tu nikog ne bije, tu su obično klipovi, nešto, na primjer, tehničke neke greške i tako, i ti sad nekom dislajkuješ, neću to da radim nešto. I šta, znači, nije jednostavno, zaključuje po mene, nije jedan videoklip za reklamu, po meni. Znači, ja ne bi, reklama nije za videoklip, može nešto malo, ali ne to da bude ono, ti da šireš glas ili da reklama ti ovo, reklama. Evo, vidite, imam karticu, besplatnu za prevoz i ja bih pohvalio sad ovu firmu koja je dala besplatne kartice učenicima osnovne škole. Učenicima osnovne škole. Znači, oni nisu meni rekli pohvaliti ovu firmu, pohvaliti ovu direkciju. Direkcija. JKP direkcija. Znači, to je za saobraćaj, to je gradski saobraćaj firma. Nisu oni meni rekli, evo primjer da ja ne reklamiram nekog. Znači, ja sam sam htio svojevoljno, znači meni se ovo sviđa, ova kartica, naravno što je besplatno i meni se to sviđa i sam sam htio da pohvalim. Tako će i videoklip, pa jedan primjer za nam, tako će i primjer radi jedan klip da pohvalim, znači, koji je dobar, jednostavno. Nisu oni meni rekli da se dobro. Pa, na primjer, ovo. Možemo reći ovo da je super. Bude okej. Za reciklažu. Evo, elektronskog uređaja i tako. Znači, nema potrebe za nekim velikim reklamama. Bitno je da je nešto kvalitetno. Znači, to je bitno. Mislim da će biti još jedan klip danas, ali vidjet ćemo. Hvala puno na gledanosti. Vidimo se, dragi gledalci.